kaže Ibn al-Arabi, kada je poslanik sallallahu rekao, kaže da je Allah učinio, kaže učinjeno mi je da volim u dunjaluka šta? Žene i miris, to vi znate, je li tako? Da voli žene i miris. A kaže, učinjeno mi je da se radost mojih očiju, da se odmaram u namazu. U džu'ilet kurratu ajni fissala. I govorio je Bilalu, erihna biha ja Bilal, kako je došlo kod imama Ahmeda i kod Ebu Davuda. Odmori nas namazu. Pa se poslanik sam šta radi u namazu? Odmarao od dunjalučkih tih nekakvih obaveza koje imate. Odmarao se u namazu. Utiče to na ispravnost namaza? Krnji li to namaz? Kaže, odmori nas Bilale namazom. Pa se odmarao u namazu, sallallahu sallam. To je bio za njega odmor. Jeli? Za razliku od onih koji izdošli u ahir zamanu, jel tako? Pa kaže, Ibn al-Arabi kaže, jel bi ulazak u takav namaz krnio njegovu vrijednost ili umanjio? Ne bi. Definitivno. To je nešto što čovjek voli namaz i odmara se u namazu. Ti kaže, ne, slušaj me, uđi u namaz, mani se tog odmaranja. Ima da klanjaš kako se klanja i ala berekitila, nema ništa odmaranja. Ti i ja se odmorio, ja se nisam odmorio u namazu. Pa to se ne može odvojiti od čovjeka. To je nešto se ne može odvojiti od čovjeka. Ili kada bi ulazio, poslanik bi sa osanem odulio, prvi rekat, kaže, kada bi čuo nekoga, kada bio na ruku, odulio bi da onaj može da se šta? Priključi. Kada bi čuo zveket papuča. Tako došlo u hadisu. Kada bi čuo zveket papuča. Da bi šta, sačekao? Da bi sačekao da se taj priključi. I zato je poslanik, odulio bi šta? Prvi rekat. Jako bi odulio prvi rekat da je čovjek mogao otići negdje van, tamo. Do one bekije, obaviti fiziološku potrebu, abdest se i vrati i zategne ga na prvom rekiatu. Da bi što više ljudi stiglo šta. Tako je kada imam na ruku, da sačeka koga, ako čuje, kod dana pa ima običaj da, ako ima ovako novčića, onda zvecka. Zvecka da efendija zna da on prilazi, jel tako? Ovo čekanje klanjača da priđe. Ovaj hadis koji smo spomenuli, daif, on nije ispravo. U njemu ima čovjek koji prenosi od Abdullaha ibn Beufa, prenosi hadis, a on je, ne zna se ko je, kaže se, od jednog čovjeka. Neki spominju ko je, ali ima anonimnu biografiju, pa u svakom slučaju hadis šta? Daif. Hadis je neispravo. Čak neke šafije kažu da kada bi imam tako odulio, da bi pokvario namaz. A to mišljenje nije jako. To mišljenje nije. Da pokvario namaz, to je mišljenje. Baš je neprihvatljivo. Dobro. Čovjek odulji namaz da bi ovaj stigao na ruku. Je li on nijet svoju namaz spojio još jedan dodatni nijet? Eto belaje. Samo što se sačekao da čovjek učini, neće pokvariti definitivno. Ne treba čekati. Ispravno je da ne treba čekati. Jer nema za to vjerodostojnog dokaza i da cijeli kolektiv trpi zbog jednog čovjeka koji kasni i ne znaš nazad, hoće li on doći, hoće on skinuti prvo jaknu, bundu, hoće skinuti, hoće šta će, kako će. Klanjaš dalje, šta ste stigli, klanjajte, šta vas je promašilo, šta? Naklanjajte. Kako je došlo hadisku debu Davuda? I završeno. I kaže, kad dolazite namaz, dolazite smireno, bez žurbe. Bez žurbe, a imam ga, treba šta? Čekati, je li tako? Ne može se komponovati. Tako da, ispravno. Međutim, kada bi sačko ne pokvario namaz? Ne bi time pokvario namaz.